Gledat ćete potresnu ispovest o životu i smrti usled ratnog razaranja. Velika trauma nastaje nakon što će Suzana biti primorana da gleda stradanje svog oca. Živjeli smo mnogo lepo do jednog dana dok se nije desio rat, gde su Hrvati išli po kućama i ljude terali da idu u logor. I tu sam ja doživala traumu. Mog tatu i ostale očeve od dece su živog spalili benzinom i zapalili. Tu sam i kao podrška, kao najveća podrška u životu. Jesam da još živim sa njima, ali nije to isto. Njemu kad god je teško, on možda pozove i mamu, i tatu, i sestru, ja nemam koga. Nakon velikog stresa koji je pretrpela u logoru, Suzana gubi i majku, koja umire od raka. Težak život ostavio je mnogobrojne posledice, kako na duši, tako i na Suzaninom telu. Njeno zdravlje je urušeno, a samopouzdanje potpuno izgubljeno. Da li će Suzana dobiti šansu da promeni život iz korena? Da li će ekipa serijala u saradnji sa bolnicom Dr. Colić uspeti da Suzani vrati samopouzdanje i zdravlje? Da li će Suzana ostvariti svoj trenutak iz sna? Godine patnje zbog fizičkog izgleda donele su tugu i bolna iskustva, depresiju i usamljenost. Vreme je da vratite samopouzdanje i osmeh, veru u život i sreću. Ostvarite svoj trenutak iz sna. Imam malo problema sa govorom, ali ja sam Suzana Tomić, imam 37 godina. Živim inače u Pančevu, ali povremeno dolazim kod dečka u Resnik. Suzana je okej kao osoba i naravno volim je do neba. Pa do 10 godine je bilo dobro detinjstvo, posle 1992. je bio rat. Suzana je imala idilično detinjstvo, sve dok nije počeo rat u Hrvatskoj. Tokom vojnog sukoba, mnoga sela i gradovi su uništeni. Usled ratnih razaranja, poginulo je preko 20.000 ljudi. Gubitak najmilijih ostavio je neizbrisiv trag. Tada su roditelji ostajali bez svoje dečice, ali su isto tako sinovi i kćeri gubili svoje majke i očeve. Bezbrižno detinjstvo istog trenutka prestaje i ustupa mesto besmislu. Suzana se još uvek seća kako je izgledao život pre nego što su vojnici i tenkovi uzdrmali tlo. Pa lepo, tato me vodio uvek sa sobom na posao. Još sam bila njegova mezimica. Ja i Suzana smo se upoznali u tom periodu kada je ona bila u domu, jer sam ja stanovala u zgrada do njenog doma gde je bila. Osjećala sam neku tugu, a nisam znala šta je u pitanju, pošto sam ja bila mala. Živjeli smo mnogo lepo do jednog dana dok se nije desio rat, gde su Hrvati išli po kućama i ljude terali da idu u logor. I tu sam ja doživala traumu. Pa kad su Hrvati došli u Leskovac, u Gospić, većinom su birali Srbe sa porodicom da imaju decu i da imaju mamu obrode. I došli su vojska i na silu su nas odvukli. Tata su mešali, uzeli. Ti ne znaš nigde te vodi, ništa, ništa će da rade, ništa. Suzana je u nekim momentima povučena zbog tog života što je imala i što je se to dogodilo, jer psihički je malo tu ubijena, kako bih rekla. Majka i ja smo klečali u tom logoru ceo dan, do uveče, gde su doveli mog tatu i ostale Srbe. Mog tatu i ostale
očeve od dece. Su živog spalili, spalili benzinom i zapalili. Gde je bilo prosto jezljivo, nisi mogao ni rukama ni nogama da se braniš, da ne gledaš, a prosto da žmuriš, ni to ti ne daju. Ja sam u tom momentu imala 10 godina, što bi se svako sećao. Ne može da se izbriše, ja pokušavam, ali teško je to. Suzana je bila tek devojčica, kada je bila primorana da gleda kako joj spaljuju oca. Nakon što je mučki ubijen, ona doživljava traumu, čije su posledice nesagledive. Očevo stradanje nikada neće zaboraviti, jer je on umirao u najgorim mukama. Ko zna kako bi danas izgledao Suzanin život da se sve to nije dogodilo i da je njen otac živ. Tata mi nedostaje uvek, on bi me zaštitio, da se ne bojim. Mislim, imala bi s kim da pričam. Ne bi se ostala usamljena. To je jako, jako težak period njenog života, što je ona prošla u logoru. Spominje često i oca i majku i jako je teško. Tatu mi nisu dozvolili da sakrenemo i mi ne znamo ni gde je, ni šta. Nakon tragične smrti Suzaninog oca, porodici nije dozvoljeno ni da ga sahrani. Dehumanizacija koja prati ratno stanje nanela je nepopravljivu štetu, koja se ne da videti na prvi pogled. Ona nas tera da se zapitamo kako ljudi mogu prestati da budu ljudi i kako ljudskost u trenu može biti zamenjena divljaštvom i svirepošću. Toga je, nažalost, svesna Suzana, jer je iz prvog reda gledala ratne užase. Nakon velike traume, ona i druge izbeglice beže od smrti i napuštaju zemlju na kojoj su rođeni. Suzana nije ni slutila da se zla sudbina ne smiruje, i da će ovog puta udariti na njenu majku. Nakon što se mama porodila, centar za socijalni rad šalje mene i sestru u domove i nju u Zračansku 7, mene u domu Ošpijadu. Ja sam bila u domu do 23 godine. U suštini se budu u domu do 18 dok ne završi školu, ali ja, pošto nisam imala dokumente, ni ličnu kartu, ni državljanstvo, ništa, pa sam onda držala tu. Prvo joj rat oduzima oca i zemlju na kojoj je rođena, a zatim Suzana gubi i majku, koja umire od raka. Nakon što je ostala siroče, ona upada u još veću depresiju. Umesto sreće, njeno odrastanje biće ispunjeno tugom i bolom. Mama mi mnogo nedostaje. Ja skoro svako drugi dan za njom najviše plakam. Tu sam i kao podrška, kao najveća podrška u životu. Jesam da još živim sa njim, ali nije to isto. Njemu kad god je teško, on možda pozove i mamu, i tatu, i sestru, ja nemam koga. Nedostaje mi najviše ljubav, pažnja, da osjećam da imam pored nje zaštitu. Kada priča o ocu, ona negde poredi mog oca i njenog oca. Kad vidim njegovog tatu, ja ga postavim na moku. Otac je jako dobar otac i kaže da je sličan po karakteru njenom ocu. Jer je i moj tata isto kao njegov tata bio mnogo dobar. Da ga mašta na hlebu. Težak život ostavio je mnogobrojne posledice, kako na duši, tako i na Suzaninom telu. Njeno zdravlje je urušeno, a samopouzdanje potpuno izgubljeno.
Velike traume ostavile su nemerljive tragove koji se teško brišu. Takve promene su vidljive s polja, ali javile su se i one ispod površine, jer će Suzana ubrzo nakon stresa izgubiti moć govora. Od tad kad sam došla u Beograd, ja nisam mogla uopšte da pričam. Ali ništa, bukvalno ništa, pa sam onda išla 3 godine kod logopeda. Od traume, kada je videla da ispaljuju oca, ona je u stvari stala sa razvijenjem. Zadesila me još veća muka da do stresa sam dobila hormone, gde postoji najveća mogućnost da ne mogu imati decu. Jednostavno, bili smo na svim analizama i doktori su generalno rekli da ona ne može da ima decu. Jako bi volio da imam decu, jer ja decu mnogo volim. A žao mi što nema. Ja sam jako teško to podnao, jer ja generalno želim decu. Sa mojim zubima malo je od stresa, a drugo što sam sve plašila da idem kod zubara i onda sam izgubila. Samopouzdanje je 0% iz razloga što ne veruje u samu sebe. Imam veliki problem da nađem posao zato što prvo imam problem sa govorom, nemam zube, neću niko da primi devojku bez zuba. Jako pati zbog grudi i mršavosti, tako da jednostavno želi da promeni ceo svoj fizički izgled. Mislim da bi ona se preporodila, da bi bila druga osoba. Da bi joj to mnogo značilo i za njenu psihu i bila bi otvorenija, više bi se družila sa ljudima. Mislim da je vreme da dođe mojih 5 minuta i da mi se nešto lepo desi. Hteo bih da joj poručim da je jako volim i da želim da ostvari taj svoj trenutak i sna. Pre nego što naši potencijalni kandidati dobiju šansu da ostvare trenutak i sna, oni prvo odlaze u bolnicu dr. Colić na razgovor i pregled kako bi se utvrdilo da li njihovo zdravstveno stanje dozvoljava intervencije. Prilikom biranja kandidata, konačni sud daće primarijus dr. Milan Colić, specijalista opšte hirurgije, direktor specijalne bolnice za plastičnu, rekonstruktivnu i estetsku hirurgiju, dr. Colić. Šta bi vi menjali? Od stvari koje možemo možda da promenimo. Pa grudi su ti najviše, da su zube. A uvek ste ovako mršavi? Da. Nisam bolestan, nije očekan, nego prosto možda i izbog zuba i malo ne jedim redovno. Dobro, mislim, to je jako važno da u principu svaka operacija je jedan veliki napad na organizam. Mi ćemo sada napravimo pregled da vidimo kako nam sve to izgleda. Da li možemo, koliko možemo i šta možemo da malo nečeg ružičastog unesemo u vaš život. Da ga malo prebojimo, ako je moguće. Suzana, šta ćemo da radimo? Ajde da čujem sada tebe, da mi ispričaš šta je ono sve što smeta, da vidimo šta mi tu možemo, da li mi to možemo. Pa bi najviše grudi. Grudi? Dobro, grudni koš, malo je neobičan. Znači, vidi se, ti si zaista izuzetno mršava na granici, kako mi to kažemo, anoreksije, neuhranjenosti. Ne znam kako će ona da izdrži bilo koju operaciju. Ona, u principu, verujem da im nema mnogo više kilograma, 38. Znači, tu je negde, što kažu, mrtva trka između težine, kilograma i godina. Taj body mass index, kada bi ga izračunali, to je nešto što nam govori u odnosu visine težine, godina i tako dalje, ona spada zaista u potkranjene osobe. Kaži mi šta još imaš što ti smeta, da možda možemo da probamo da uradimo. Malo nos odskače od tvog statusa, da kažem, lica. Se nešto dešavalo tu? Kvalitet kože takođe, vidi se da tu nije bilo dovoljno ni sredstava za negu kože i tako dalje. Vidi se da je potrebno možda malo hijaluronskim filogenima reagovati i malo popraviti tonus lica,
da napravimo to bude jedno, da kažem, svežije lice, jedno, nadam se, zadovoljnije lice, jel da? Da, da. Eto, evo, evo ga najzad i osmeh. Dobro. Čini mi se da sad ovako kad je pogledam, čak bi negde i nos došao u obzir da se operiše, da malo napravi jednu strukturu lica drugačiju, zadovoljniju, srećniju i tako dalje. Ali moramo zaista da maksimalno poklonimo pažnje sa ove neke medicinske strane. Mora fiziologija da pobedi. Mi moramo da budemo sigurni da će ona ovu operaciju izdržati. Moramo da donosimo odluke na osnovu nekih, da kažem, jasnih parametara, ne samo na osnovu želje. Što se želje tiče, mi svi ovdje kao ti imamo veliku, veliku želju da ih pomognemo i da uradimo, da malo unesemo radosti u Suzanin život. Nekoliko dana nakon što su vrhunski lekari bolnice Colić utvrdili da zdravstveno stanje naše kandidatkinje dozvoljava intervencije, ekipa serijala Trenutak iz sna može da ode po Suzanu kako bi joj saopštila vesti koje će joj promeniti život. Suzana naš dolazak uopšte ne očekuje, tako da sledi pravo iznenađenje. Koliko je ljudi, lepo je naš Beograd, pa to nije realno. Danas idemo da iznenadimo Suzanu Tomić iz Zemuna. Ja sam došla malo da se nadišem ovog divnog vazduha i da udahnem ove divne, pozitivne energije da mogu sada prenesem. Nije onako baš nešto lep dan, ali zato mi danas donosimo samo lepe vesti i prenosimo svu ovu pozitivnu energiju odavde sam je skupila i idemo sad pravo na Suzanina vrata te iznenadimo. Hajmo! Karanfil. Šta će ženu više da obraduje nego cveće? I trenutak i zna. Idemo. Dobar dan. Kako ste, Suzana? Oče. O, zdravo. Izvoli, ja sam ti nabrala malo cveća. Pomislila sam šta će vas više da obraduje nego cveće i možda još i ostvarenje svih snova. To bi bilo idealno. Jel bi to bilo idealno? Pa ja sam došla da te vodim, ako si ti spremna. Stvarno? Iskren zagrljaj svedoči o tome koliko je Suzana dugo čekala da neko čuje njen vapaj. Ekipa serijala čula je za njenu nevolju i zbog toga je tu kako bi joj pružila ruku podrške. Upravo sada kreće njena borba za ostvarenje sna. Tijana, drago mi je muž, postavljam dečko. Dečko. Dobro, drago mi bit će možda i muž, jel da? Pa ako Bog da. Ako Bog da, ajde da te sredimo pa da te udamo, jel može? Može. Hoćeš da se pakuješ? Pre nego što krene sa ekipom serijala, Suzana pakuje neophodne stvari, jer će biti odsutna dve nedelje, koliko i traje proces transformacije. Ovo je njena šansa da popravi svoje zdravlje, izgled i da vrati samopouzdanje. Nakon što se spakovala, pozdravit će se sa svojim momkom koji joj pruža bezuslovnu podršku. Kako to bi tebe dvije? E, mali, nemoj se skiraš, znači ti ćeš da dođeš lepo, da se vratiš, da budeš... Ti mi drži palčeva da izdržiš. Paš, ajde. Suzana je imala tu sreću da pronađe pravu ljubav, koja je snažan pokretač. Ukoliko bi ostvarila svoj san, ona bi se kući vratila srećna, zdrava i nasmejana, a samim tim promenila bi se i njihova budućnost. Rastanak je veoma emotivan, jer oboje znaju da će se sledeći put videti tek kada transformacija bude bila gotova. Tada će se i znati da li je ona ostvarila svoje snove. Sada kada je Suzana dobila vetar u leđa, ona kreće na put. Ovo je njena šansa da promeni život iz korena. Do našeg dolaska živela je povučeno, a sada se sve brzo odvija. Već sutra nju u bolnici Colić očekuje važna operacija. U bolnici Colić zdravlje je na prvom mestu. Vrhunski hirurzi ove bolnice uživaju poverenje pacijenata zahvaljujući svom znanju, iskustvu i radu koje traje preko 30 godina.
Dr. Milan Colić uživa reputaciju čuvenog hirurga kojeg prate brojne diplome i priznanja. Dobar dan, dobro jutro. Smo dobro svi. Evo današnje pacijentkinje današnjeg zadatka, koja zaista izgleda mnogo, mnogo starije. A ovde na licu, ono što ja uvek kažem, ljudi kad pričaju, gledaju su u oči, ne gledaju su u nos, kad primetite nos, nešto nije u redu. Ovde ne da se primećuje nos, nego potpuno dominira. To je jako kompleksna stvar. Mislim, više je to hipoplazija maksile, ona nema praktično ni jedan zub. Mm. Tako da ta progenija zbog toga nastaje. Kad bi imala malo veću maksilu, ne bi se toliko to primećivalo. Međutim, ona je jedna mala, sitna žena sa sitnim licem, a nos je stvarno onda još više veliki nego što objektivno jeste. Ali je treba to uskladiti sa tako jednim sitnim licem, a ostaviti nos u funkciju. Da. Ali usta su nekako prilično dugačke, mislim, jela tanke. Predugačke, a tanke za njeno lice. Da. I one mogu da se koriguju hijaluronskim preparatima, da se malo naglasi srednji deo usne, ali suštinski je najvažnije da ona prvo stavi svoje zube, a onda nakon da toga da mi dokorigujemo. Jer, pa onda to na jer kraju status usana odgovara statusu zuba. Dobro, ajmo dalje da se spustimo. Sitno lice, ali naravno sitno i telo. Grudi su toliko male da nimalo šta da padne. Tako da... Da, one su malo ispražnjene, verovatno, više nego što bi očekivali, ali ima i deformitet malo i grudno koša i leđa i jeste jednu kifozu tu i udubljenje u srednjem delu grudno koša, ali to će moći da se koriguje protezom s normalno ne prevelikog volumena, jer je ona stvar sićušna. Dobro, ona je ovako, anestezija sve u redu, što se nje tiče, može da... Da, naprotiv, lakše za intubaciju, jel? Dobro. Lepa misija, u svakom slučaju. Hvala vam, idemo da radimo. U toku su pripreme za intervenciju. Suzanu uvode u operacionu salu, gde počinje borba za njen novi život i za njeno ostvarenje sna. Renomirani specijalisti plastične i rekonstruktivne hirurgije na čelu sa doktorom Colićem izvode precizno operaciju nosa i grudi. Usled velikog stresa iz prošlosti, kod kandidatkinje se javio hormonski disbalans, zbog čega se grudi nisu dalje razvijale. To je takođe snažno uticalo da Suzana izgubi ženstvenost i samopouzdanje. Vrhunski hirurzi ove bolnice čine čudo, jer brišu tragove teškog života koji je narušio izgled, zdravlje i samopouzdanje. Vraćajući samopouzdanje, oni vraćaju veru u bolje sutra i samim tim popravljaju kvalitet života. Nakon što je operativni zahvat završen, vreme je da se Suzana odmori. U novom danu Suzana odlazi u Dermavil, ordinaciju za estetiku i estetsku stomatologiju. Upravo ovde se ostvaruju najlepši snovi, jer odavde ljudi izlaze samo sa osmehom na licu. U Dermavilu stručni tim ljudi zna kako da vrati lepotu, zdravlje i veru u sebe. Prvi pregled napraviće specijalista stomatološke protetike, doktorka Nataša Timotijević. Kod današnje pacijentkinje Suzane je prisutna krezubost u gornjoj i donjoj vilici, što znači da ona nema apsolutno ni jedan zub. Ona će dobiti totalne proteze, to je inače početna protetska terapija. Da bi se podigao odnos gornje i donje vilice, vratila bi se normalna funkcija žvakanja, gutanja i govora. Nije ništa strašno, neće ništa boleti. Mislim da ste vi imali... da ste najgore prošli što se tiče operacije. Vi ste radili nos, tako? I grudi. I grudi. Tako da, Vi ste baš dobro, doktorka. Hvala. Da su svi tako bile zubarke dobro, ja bih u čaršiku zubar. Baš mi drago, to je stvarno jedan divan kompliment od srca. Draga Suzana, evo, uradili smo fotografisanje, čisto da bi imala uvid šta će se raditi. Kost u gornjoj vilici nije loša, tanka je, ali je dovoljna za potporu. Evo, vidiš i sama.
u Donjoj Vilici je greben problematičan zato što kosti ima samo u segmentu prednjem, u bočnom je skroz tank. Meni je ovaj, Suzane žao, ko zna kakve je ona životne probleme imala, čim je sebe dovela u ovakvu situaciju i stalo mi je da joj dam vetar u leđa i da joj vratim osmeh na lice. Šta je tu? Mi moramo da se prilagodimo toj situaciji koja je sada kod tebe u ustima, jer nemaš zube u gornjoj i donjoj vilici, pa ti je ta donja trećina lica upala. I treba lepa potpora i eto, to je to. Prednost Dermavila je to što se na jednom mestu, pored stomatoloških usluga, pružaju i vrhunski tretmani u borbi za zdravlje i lepotu. Ljubazno i stručno osoblje učinit će da Suzana zablista. Prve konsultacije za estetske tretmane napravit će doktorka Aleksandra Đorđević. Kada mi kažeš šta tebi najviše smeta, znači kad pogledaš u svoje lice. Evo, ovo je, znači, od napred. Pomalo už, ovdje. Ovi delovi, te tu bodice. Dobro, to možemo danas rešimo. Smete mi znaki ispod pazuha, pa... To ćemo danas uradimo, to nije problem nikakav, znači. To ti traje možda neke 5-6 minuta, znači. Sad ćemo se rešiti ovih bora oko očiju. Samo mrvica. Dok je Suzana prepuštena veštim rukama doktorke Aleksandre, našu Tiću je pozvao Suzanin momak, kako bismo joj priredili iznenađenje i snova. Ivanče, zvao si me, zadao zadatak, ali za mene je zadatak rešen. Rekao si mi da nađem Zlataru, ja sam našla kod moje drugarice Nevene, Spenderelu, ali samo mi kaže šta. Ona me pita šta ti treba, da kažem ne znam. Evo ne znam, aj reci mi šta si hteo. Hoću da je znenadim da idemo u Zlataru, da je venčam u vašoj emisiji. Stvari ne venčam, nego verim u vašoj emisiji. Ja je volim mnogo i hoću s tim da je usrećim. Treba da je usrećiš za ceo život. Jesi spreman? Naravno. Jesi ti taj muškarac koji će je usrećiti za ceo život? Pa trebalo bi ako ne nađe nekom drugom. Sad kad je kupiš prsten i to veruj mi, ti si sve završio. Jel da? Pa tako je 100%. Vodim te, odmah biramo prsten. Može. Ajmo. E, Suzana, ajmo. Ajde, pogledaj svoj gledalo, da vidimo šta smo danas uradili. Ovde deo ti je malo, imaš mali otok, znači, a će to spasti, znači, tokom par dana. Znači, i toko vremena se stvara tvoj kolagen. Znači, samim tim će koža biti lepša i bolja. Ovaj deo ovde će biti pa neki pun efekan za jedno 4-5 dana, znači, i te bore će nestati. Baš je lepo, hvala vam. Nema na čemu, drugi put. Kada god budeš tela, tu smo. Sreća kojom sija Suzanino lice govori nam da je ona svakim korakom sve bliže svom ostvarenju sna. Ona ni ne sluti da njen momak planira da je zaprosi. Zahvaljujući Zlatari Spenderela, Suzanin momak moći će da izabere u carstvu prstenja upravo onaj koji ga najviše podseća na nju i koji će simbolično predstavljati njihovu neraskidivu vezu. Ja mislim, pored ovakvog prstena, na šta? Sigurno će pristaće garant. Ovaj biramo. Jer smo sigurni. Da. Sigurno. Njihova ljubav je tako lepa jedna. Velika, ogromna ljubav, da ja mislim da ovaj prsten sve će rešiti. Naravno. Fantastičan izbor. Dobro. Od Zlatare Spenderele na poklon dobijate voucher na 10% popusta pri kupovini burme. U našoj ponudi ima 1300 modela burmi. Sve smo rešili onda. Super, onda dolazim ovde. Pogledajte. O. Divno. Divan je, fantastičan je. Odličan, hvala puno. Hvala vama. Izvolite. Super. Uzmi, stavi to, imaš i popust za burme. Super. Sve smo rešili. Super. Hvala vam. Hvala vam puno, nek vam je sa srećom. Da, neki mi je sa srećom. Javit ćemo šta je bilo, pristupit će gara. Sigurno. Prijatno. Hvala puno, prijatno. Umeđu vremenu, Suzana nastavlja sa tretmanima u Dermavilu. Uklanjanjem neželjenih tlačica, njeno samopouzdanje će se dodatno osnažiti. Stručan tim ljudi postaraće se da njena koža bude lepa, zdrava i negovana. Danas radimo lasersku epilaciju pazuha. U pitanju je najsavremeniji laser Lumenis Light Sheer Desire.
koji već posle nekoliko tretmana potpuno uklanja dlačice. Sama epilacija kratko traje i bezbolna je. Nakon Dermavila, Suzana ponovo odlazi u bolnicu dr. Colić na ranije ugovorene tretmane koji će njenim ustama vratiti volumen. Stručan tim će ih diskretno naglasiti kako bi se sačuvao prirodan izgled. Jedan od Suzaninih snova jeste da se usne popune jer bi se tako istakla lepota lica. Doktori bolnice Colić tu su da san učine javom. Evo nas, došli smo da ostvarite jedan od vaših snova, da imate punije usne. Je li imate dečka, Suzana? Imam. E sad će, njemu će ovo biti iznenađenje, naslonite se. Da vam izmasiram samo preparat. Otvorite blago usne, bravo. Još kad budete imali zube, efekt će biti odličan. Novi vi. Hvala puno. Hvala vama na saradnji. Želimo da vam poklonimo samo našu masku i micelarnu vodu. Izvolite da nastavite da negujete svoju kožu. Sa Colić i kozmetikom. Hvala vam puno. Pozdravljam vas i srećno. U novom danu Suzana ponovo odlazi u Dermavil, ordinaciju za estetiku i estetsku stomatologiju. Došlo je vreme da ona konačno vidi svoj novi osmeh. U prethodnom periodu specijalista stomatološke protetike doktorka Nataša Timotijević radila je na Suzaninoj novoj protezi kako bi poboljšala estetiku i funkciju njenih zuba. Suzana je sada tako blizu ispunjenja jednog od najvećih snova, jer je toliko maštala o momentu kada će moći da se ponovo smeje. Suzana, zatvorite oči, dajte mi ruku. Otvorite oči i možete da pogledate vaš novi osmeh. Kada je ugledala svoj novi osmeh, Suzanu su obuzele snažne emocije. Posle toliko godina patnje, konačno može da se nasmeje i da uživa u svom odrazu. Vi ste mladi i s punim pravom zaslužujete bele zube, pogotovo kod vas je bilo prostora, jer su i gornja i donja proteza. I zato sam se ja odlučila za tu svetlu boju. Dobro, hvala. Nema na čemu. Bilo mi je drago. Vi ste toliko tihi, skromni. Nisam imala nikakav problem sa vama, lepo ste sarađivali i ja vam želim sve najbolje u životu. Suzana više nije mogla da vlada osjećanjima. Potekle su i suze, jer zna koliko joj ova promena znači. U prošlosti ostaju muke kada zbog nedostatka zuba nije mogla da ima normalnu ishranu. Više nikada neće morati da skriva svoj osmeh. Zbog stresa iz prošlosti, Suzana je u jednom periodu bila izgubila moć govora. Nakon što se vratio, pravilno izgovaranje remetila je njena tadašnja bezubost. Sada sve to ostaje u prošlosti. Sada može celom svetu da pokaže svoju predivnu ličnost. Nas dve smo sjajan tim, je li tako? Doktorka Nataša Timotijević još jednom je učinila čudo. O tome svedoči ovaj zagrljaj koji govori više od 1000 reči. Nekada je bila bez jednog zuba, a sada ima prelepi osmeh biserno-bele boje koji joj odmah daje samopouzdanje da uzdignute glave ide kroz život. Osvanuo je i taj dan kada ćemo Suzanu videti u potpuno novom izdanju. Zbog toga se ona nalazi u modnoj kući Balašević gde uživa u isprobavanju svečanih haljina. Ona je na slatkim mukama, jer bira styling u kome će večeras zasijati u punom sjaju. Odevnu kombinaciju upotpuniće odgovarajućim nakitom. Sada kada je izabrala svoju haljinu iz snova, Suzana nastavlja dalje i odlazi u prodavnicu obuće Šafran. Prelep dizajn, udobnost i kvalitet jesu karakteristike ovog brenda koji zavređuje pažnju svake žene.
Suzana traži idealan par cipela, jer zna da će upravo u njima zakoračiti u svoj trenutak i sna. Zatim idemo u kuću lepote Šiškov. Kao završnica sledi nezaobilazni manikir, koji odgovara svečanoj prilici. Takođe, ovde će se raditi i korekcija obrva, kako bi se Suzani podario ženstveniji izgled. Tu je i profesionalno šminkanje. Šminkerka Marija Borisavljević učinit će da ona zablista. Sledeća destinacija je frizerski salon Kat. Na ovom mestu, profesionalci u svom poslu svojim umećem učinit će da Suzana izgleda očaravajuće, jer oni znaju kako da na pravi način istaknu lepotu. Farbanje, šišenje kose i odgovarajući izbor frizure koja je prilagođena crtama lica učinit će da njen izgled bude savršen. Suzana ima jako kvalitetnu kosu, samim tim njena kosa dozvoljava jako velike hemijske promene. Po mom ličnom mišljenju, njena kosa je preduga, a ona je mršava i sitna, tako da je njena kosa proguta. Suzana je prošla jako težak period u životu i jako je nepoverljiva. Suzana će postati plavuša. Iskratit ćemo je malo više kosu i samim tim ćemo istaći lepše njene crte lica. Moj tim i ja daćemo sve od sebe da Suzanu usrećimo i damo je vetar u leđa da krene prosto novi život. A frizura je ta koja je, da kažem, u prvom planu i koja se baš vidi. Nadam se da će Suzana biti zadovoljna promenom. Vama preostaje da gledate finale. Sada kada je sve spremno, Suzana može da izađe na scenu. Otkuca i srca su sve jači i jači, jer sledi trenutak i sna. Molim te, nemoj da plačeš. Nemoj. Mi smo sve uradili da ti više ne plačeš. Divna si. Nadam se da smo uradili na tvom samopouzdanju. To nam je bio glavni zadatak. To mi je mnogo drago. I da bolje hodeš. I da bolje hodeš. To ćemo sada vidjeti. Ja znam da te porodica tamo čeka željno. Molim te. Da blistaš u punom sjaju. Izvoli, Suzi, zakoračuj svoj trenutak i sna. Hvala. Suzana je izašla na scenu i uhvatila svoj trenutak i sna. Na njenom licu jasno se vidi zadovoljstvo i samopouzdanje kojim zrači. Njen momak je presrećan jer se ona vratila lepa, zdrava i nasmejana. Svi prisutni su svesni neverovatne promene. Suzanino lice sada krasi širok osmeh koji je njeno najsnažnije oružje. Ona je hrabro koračala kako bi istrajala do svog cilja. Njen momak dao joj je podršku i volju da ostvari svoje snove. Transformacija nije samo spoljašnja, već i unutrašnja, jer Suzana zrači lepotom i zdravljem. Dani kada je bila povučena i depresivna, ostaju u prošlosti. Ovo je trenutak kada bolni ožiljci nestaju i kada se otvaraju vrata lepše budućnosti. Nekada je živela u sopstvenoj senci, a sada je konačno našla svoje mesto pod suncem. Suzana je zasijala u punom sjaju. Vreme je da posle dve duge nedelje zagrli svog momka. Zagrlja i svedoče o najsnažnijim emocijama. Ovi dragoceni trenuci ostaće svima zauvek urezani u sećanju. Nakon ovog momenta više ništa neće biti isto. Stari život ispraćamo u zaborav. Od sada će Suzana voditi novi, kvalitetniji život. Nedostale si mi pre mnogo. I ti si meni. Suzana je bila i ranije lepa, ali evo sad ste ulepšali život. Ovo je njen trenutak i sna. Gde si, Suzi?
Ja, šta si mi lepa, ja, kako si mi slatka. Kada sam i pre put ugledala, dopala mi se njena kosa, zubi i njene cipele. Eto to, ono, na prvi pogled, posle kad sam malo zagledala, ono, i haljina, i oči, i šminka, i frizura, i tako. Suzana moja, ti si uvek meni bila slatka, ali danas si mi tako, tako posebna, stvarno. Ta tvoja kosa, preslatka si, Suzi. Da vas vidim? Au, što ste lepi svi. Divno. Ivane, nešto si mi se preznojio. Pa nije, nije lako. Nije. Znam, ali nije pogledaj kako izgleda. Fenomenalno, fenomenalno. Jesi to očekivao? Naravno. Jesi. Da. Ja sam ti pričala, ali nisi mi verovao koliko je lepa. Pa nisam. Nisam, ali je lepša. Po moje proceni deluje mi srećna, otvorenija, zadovoljnija sobom, sigurnija u sebe. Mislim da ste uspeli da učinite i srećnom i zadovoljnijom i sigurnijom u sebi. Pre svega to. Suzana misli da je ostvarila sve snove, ali nije svesna da upravo sledi ostvarenje onog o čemu devojčice maštaju od malena. Ona još uvek ne sluti da će biti zaprošena i da njen dragi planira da sa njom provede čitav život. Jeste. Ivane. Dobro. Stani tu. Izvoli. Možeš da se okruži u sve što smo se dogovorili. E sad je Ivane tvojih. Suzana, hoćeš li da se udaš za mene? Da, uvek. Izvoli. Hvala. Ti to želimo? Jesam, od uvek. On ti je sam to sve izabrao, hteo je to. Ti si odmah pristala, rekla si da uvek. Za tog čoveka. Zato što sam ja to od uvek htela. Plašio sam se da će možda reći ne. Ali u suštini verovao sam ja u sebe. Nadam se da smo sve sad onako ukupno zaokružili. Sad si već žena, želim ti uskoro da postaneš i majka. To je ono što ti od srca želim, ja kao majka. To vam najviše želim posle svega. Vratili smo ti osmeh na lice, mi smo uradili sve što je do nas. Sad je na vama da učinite taj život još lepšim i da budete stalno, stalno zajedno upućeni jedno na drugo. To je to. Hvala vam puno. Ljubav uvek pobedi, na kraju mi to znamo. Prijavite se u trenutak i sna, mi sve snove ostvarujemo. Hvala modnoj kući Balašević, vidimo se sledeće nedelje sa nekom novom pričom na istom mestu. Ljubim vas. Promenom fizičkog izgleda vratili smo samopouzdanje i sačuvali zdravlje. Pored toga smo priredili nezaboravno iznenađenje koje otvara novo poglavlje života. Ekipa serijala Trenutak i sna još jednom je učinila da se ispune svi snovi. Ja sam Suzana Tomić, ovo je bio moj trenutak i sna. Gledat ćete potresnu ispovest o detinjstvu bez roditelja. Na kraju me nije ni vratila kod njih, nego me poslala u dom. U Beloj crkvi, gde sam tamo tek doživala teror. Umesto da Silvana bude obasipana ljubavlju i toplinom, ona trpi fizičko zlostavljanje. Imala sam torturu da me svaki dan bije po 35 dece iz razreda, bežala sam. Nož mi zarivu. Mislite da je imao ko da me zaštiti? Ne. Nakon fizičke i emocionalne torture, postaje još gore, jer će se Silvana boriti za goli život. Polila me benzinom dok je moj brat gledao u šoku i mucao jadan da me ne zapali. Taman kada je pomislila da se majka vratila, Silvana će ponovo biti izneverena. Mama mi je preko 20 puta ono lomila nos. To je bilo
svakodnevna rutina u moj majke kod oba dana. Težak život odrazio se na njeno fizičko i psihičko zdravlje, zbog čega će pokušati da sebi oduzme život. Imala sam 15 godina, ispričala sam ljudima tada da želim kuću, hoću da umrem, ne živim se, dosta mi je batina. Dosta mi je mržnja. Silvana se ceo život borila sama, bez ičije podrške. I dobila sam tada neviđene batine na trubnu u 8 mesecu. Baćem u septičku jamu. Boreći se za svoju decu, Silvana u potpunosti zapostavlja sebe i svoje zdravlje. Da li će ekipa serijala u saradnji sa bolnicom Dr. Colić uspeti da Silvani vrati samopouzdanje i zdravlje? Da li će Silvana ostvariti svoj trenutak i snaf?